Ovo je naša zadnja utakmica ovde na pripremnom periodu ovde u Termočatežu. Nisam igrao svoju poziciju, igrao sam na poziciji štopera, ali naravno tu sam da pomognem ekipi na kojoj god poziciji treba. Dao sam gol, imao sam još jednu šansu posle odbijene lopte posle kornera. Ta lopta je prošla pored stativa, ali sve u svemu dobro bi. Zadovoljni smo svi, jako se radilo, naravno da se ovi stari igrači što bolje pripreme za kvalifikaciju. Srećan sam, drago mi je da sam mogao da pomognem ekipu sa dva gola, sa asistenciju. Bila je zadnja utakmica na ovom pripremi i sada čekamo da počne ono što svi čekamo oficijalni naprevar utorak protiv Valeta.